sam stomatolog Marija Živković. Dobrodošli na moj YouTube kanal. U ovom videu bih vam pričala nešto o fasetama. Fasete su sve popularnije i sve češće traženo i dobijeno rešenje. Ako želite da promenite boju, oblik, veličinu, položaj vašeg zuba, sve češće je rešenje u izradi faseta. Fasete mogu biti keramičke i kompozitne. Kompozitne fasete jesu finansijski prihvatljivije, ali su sklonije prebojavanju, tako da je preporuka ipak raditi keramičke fasete. Prilikom izrade faseta, zub se brusi samo sa prednje strane i u jako malom sloju, najčešće od 0,3 mm. Debljina faseta je jako, znači, tanka, one su jako tanke i svetlost kroz njih se prelama gotovo isto kao kroz gleđ. Ali ipak ne zaboravite da je za njihovu izradu neophodno poštovati određene indikacije. Stoga posetite stomatologa koji će vam nakon pregleda reći šta je indikovano u vašem slučaju raditi. Pratite me na mom YouTube kanalu.